Ovde je da studio, YouTube studio. U ovoj aplikaciji piše koliko zarađujemo od YouTube-a. I evo sad ću vam pokazati koliko sam zaradio od prethodnog videa. Pozdrav ljudi, moj vjeren, ja sam kao što vidite danas, radimo nešto jako čudno. Kao što znate, ja već dugo koristim ovaj ovdje telefon ljudi, danas se apsolutno sve menja, jer imamo ovo ovdje. Pitao sam vas u prošlom videu da li želite i svi ste rekli da hoćete vidjeti šta je na ovom novom telefonu i koji je tu uopšte telefon, šta se uopšte radi o svemu, okej. Ja sam lik koji je ceo život koristio Android, znači uvijek sam imao neki Android telefon, ali ovo je prvi put. Da sam uzeo ovo ovdje ljudi. What? Okej, ovo je jako čudno za mene, kupio sam šporet. Pogledaj ovo. A reci se da ovo ne izgleda kao šporet, znači what the fuck? Nisam očekivao da će na kraju ovo završiti kod mene, ali kao što vidite u pitanju, iPhone je 12 Pro. Dobro. Morao sam da izvučem bubreg za njega. Ali okej. Sam dorivam i telefon i šporet. Pečem jaja ovdje. Radit ćemo brzi unboxing i vidite šta sam dobio u kutiju. Wow, već sam otvorio kutiju, aj bože kutiju. Dobijete telefon, okej, sada ćete vidjeti šta se nalazi u njemu. Uništite sada svi like da bi vam pokazao. Znači, pazite ovako, to je šifra za otključavanje, znači morate da ostavite like. Okej, sad kad ste ostavili, to je to. Otključali ste moj telefon koji izgleda... Koji izgleda ovako? Ovdje slika služi da uplaši svako ko pokušava da uđe u moj telefon, znači kao što vidite ovdje sad. Niko ne bi smeo da uđe, bukvalno. Zamisli lopova koji mi ukrade telefon, pogleda ovu sliku i budu pozoru. Aaaa, what the fuck, šta je? Okej, sad kad smo otrali sve lopove, sad samo treba da ga uključam. Okej, ovdje vas sad čeka Dex koji pokazuje like i kaže vam svaka vam čast. Uspili ste da bi ukradete telefon, bravo, sad možete da pogledate šta se sve nalazi u telefonu. Ti ima jako čudi stvari. Sa telefonom sam dobio nenormalno puno glupih aplikacija, pogledaj ovo knjige. Jer ja izgledam kao neko ko čita knjige. Pogledajte ovu aplikaciju, please, što ovo treba da bude, ja totalno ne razumijem ovo. Tako da sam sve ove beskorisne stvari stavio ovaj folder, neka stoji tu. Ono šta će mi, bukvalno. Tu je FaceTime i tu ljudi mogu da pričaju sa mnom i da gledaju ovu ružnu facu da pričaju. Ako je ovo prvi put da vidite ovu facu na vašem ekranu, ljudi, razvalite sada subscribe button kako biste postali Rock Fema. Najjače familje na Balkanu, ti svi su sada da je Rock Fema, WTF. Šta ti radiš, zašto još uvijek nisi? Ako vam je to dugme sive boje, ne klikćite jer ćete se onda unsubscribe-ovati, WTF. Ajmo dalje. Okej, kome još treba kalendar? Tu su Photos. Ovo je Photos aplikacija. Oh, kakva slučajnost, subscribe. Pored toga, u Photosu ima baš puno mojih fot. Kao što vidite, ovo ja sam čuo za Instagram. Pogledajte koliko ova fotka kida. Znači, WTF. Sve one Instagram blogerke bukvalno zavide ovim videom. Pogledajte ovu fotku, to je bre, moguće. Inače, da imam Instagram, ali do toga ćemo kasnije. Nego samo želim da vam kažem da sam juče izbacio prvu fotku s ovim telefonom koja kida. Idite sada brzo na moj profil @dexrock i uništite like na ovoj fotki. Apsolutno svi koji gledate, samo uzmite duplo kliknite. To je to, sad sam ja lajkovao svoju fotku. Okej, kao što vidite, tu su moje profesionalne Instagram fotke, ima ih baš dosta. Šta je ovo? A ne, ovdje sam vežbao intro, okej, okej. Gasi, ajde gasi ka. Okej, završili smo sa foto s aplikacijom, ovdje je clock, tu ja stavljam alarm. Znate šta me nervira najviše na svetu? iPhone je najgori telefon zato što bukvalo kad stavite alarm ne piše vam koliko ćete sati spavati. Alarm bukvalo gubi ceo smisao i molim vas recite mi kako da mi piše dole koliko ću sati spavati. To mi je jako bitno. Neću da ja da računam prstima, 1, 2, 3, 4, okej, 5 sati ću spavati, cool. What the fuck? Tu je vreme, možete vidjeti kako lepo isučeno, mrš odvratno je vreme, fuj, minus 500. Ovdje imamo podsjetnik aplikaciju, tu jednostavno ja piše stvari koje treba da uredim u danu, daj malom Dexu da jede umreće. Fuck, da, brati. Evo, brat. Ne zaboravite vi da nakrenite vašeg Dexa. Jeste on igračka, ali brati, i ti jedeš, mora i on, tako da ljudi svi koji ga nemate još uvijek, kliknite brzo na dexa.com/shop i uzmite najjačeg Dexa na svetu. Ja sada nisam imao u reminder su ovo da me podsjeti da dam Dexu jedi nikada je pojao. Čekaj, ajde, preškramo to. Ukradi bojnu telefon, imaš dva. A da, okej. To treba da uradim zašto niko uzeo isti ovaj telefon, ali slušajte ovako. Nemojte u please sam ovo reći, valjda neće gledati ovaj video. Ajmo dalje, znači, ovo je aplikacija gdje piše kao neke stvari koje treba da završim ili nešto. Prva pesma, tekst. Niste vidjeli ovo. Ne izbacujem ja pesmu, ljudi. Ljudi, please, pravite se da ovo niste vidjeli, znači, please. Ovo je ogromna tajna koju ne sam nikom da kažem, samo ti. Okej, ovo su tu ostale glupe aplikacije, App Store. Uvijek nema nikakve aplikacije kao što vidite za Dex Rocka. Možda izbacim ja neku Rock Fam igricu, što mislite o tome, ljudi? To je bilo jako cool, ali okej, idemo dalje. Znači, kad uđem u ovu aplikaciju, piši mi koliko sam koraka danas napravio. Znači, napravio sam 198. Od sobe do WC-a i nazad. Ostanite aktivni i šetajte, verujte mi, to je pametno. Ovo je Dexu, kad idete, napišite mi obavezno sada dole u komentarima koliko imate vi koraka na vašem telefonu. U ovom momentu uđite u aplikaciju i recite mi u komentarima koliko imate, da li je to 1,100, 10, 5 miliona. Koliko imate? Baš dugo nisi mi izašao napolje, what the fuck, jel to pada sneg? LOL? A, okej, ne pada. Cilj mi je da svaki dan napravim bar 100 korak, čisto da se pomerim bar malo s ove stolice ovdje, tako da... Okej, ajmo dalje. Imam samo dve stranice aplikacije zato što sam sve stavio po folderima ovdje. Ovo i ovdje desna folder mi je najbitniji na svetu, imam 10.000 nepročitanih mailova. Okej, nije bitno, tu je moj Instagram, ljudi, kao što sam rekao, odmah idite i brzo me zapratite na @dexrock, svi koji ovo gledate, znači odmah sad, i uništite like na ovoj fotki, koji će koristiti TikTok, i ostavite like, ako mi se želite da snimim još jedan video, gde reagujem na svoje TikTok, koji je velik pozdrav, sve vas, imamo, what?
Bližimo se jako smo blizu 100.000 followera na TikToku, tako da svi koji niste ljudi tamo me također zapratite isto @dexdrao, kao na Instagramu, bukvalno sve isto. Ladno možemo da dođemo do 100k followera, pazi na TikToku, to iskreno nikad nisam verovao, ali cool, imamo baš i prilike pregleda na svakom videu, tako da hvala vam puno. Izgleda baš volite TikTok. Sad kako je novi telefon koji ima 3 kamere, mislim ringle, vjerovatno će biti bolji TikTok, i nemam pojma, ali tu je par osnih aplikacija koja koristim najviše YouTube, logično, jer sam YouTuber i non stop snimam videe i gledam nešto na YouTubeu kada ne snimam, logično gledam svoje videe, kao what the fuck, šta ste mislili? Okej, okay, ajde vidimo, ajde. Okay, to su aplikacije koje najčešće koristim. Imamo ovdje tipa za putovanje nešto. Polovni automobili za putovanje. Okej, okay, ovo baš nije za putovanje, ne mogu da putujem automobilima koji nisu moji, ali samo opušteno. Dosta mi biti ovo ako se izgubim u nekom gradu. Mogu uvijek da znam gdje sam, kao što vidite. Aha, okej, okay, ovdje sam i to je cool. Vidite sve aplikacije koje za to koristim, ljudi. Ovo tu su aplikacije za hranu ako hoću nešto da jedem. Gajbi, razumeš, ako ne želim da pravim ili bilo šta, pozovem ovu aplikaciju i ona mi donese nešto što ja želim. Okej, okay, idemo dalje. Ovo je da. Od više nemam para jer sam kupio ovaj fucking glupi telefon koji izgleda kao špojet mali. Znači ja ne vjerujem da mi bukvalno ono. U ovaj folder bukvalno više i ne ulazim zato što je totalno beskorisan. Tako idemo dalje, šta ima na drugoj strani? Ok, tu Discord, ja ću imam svoj Discord server, ne znam da li znate. Ne znam da li ste znali, ali kao što vidite ovako izgleda. I možete ući, ne znam nikako, what the fuck, nemam pojma. Zapravo dosta ljudi ovdje, tako da to je cool, nemam pojma da li ste vi u mom Discordu, ako jeste svakam čast, ali to je otprilike to od mog dosadnog telefona. Dosta mi ljudi kaže kako mi je galerija jako čudna, ali ja ne vidim problem, kao what the fuck. To fali mojoj galeriji, bukvalno najbolje fotke imam, pazi ovo, molim te, još možda da radi live fotku. A slikam, i onda mi on slika pre toga i kao što vidite imam onda neki video, fazo, nemam pojma, ne razumem ovo. Ono što mi se ubedljivo najviše sviđa kod ovog telefona je kamera, zato što pogledajte šta ima kada kliknem 0.5, ovo bude ogromno, what the fuck. Zahvati bukvalno najveći ugao ikad, pazite ovo sve, o bože moj, koliko je dobro. Ok, moram da priznam da mi se to bukvalno najviše sviđa od svega na ovom telefonu. Koristit ću za vlogove koje ću uskoro snimati, znači niste se vesti šta vam se sprema, ljudi. E da, ovdje imamo Deezer, to vam nisam pokazao. Tu slušam muziku i ovo mi je omiljeni album, ljudi, od Vladimira Božanovića. Ne znam da li ste svesti koliko ove pesme kidaju, aj slušajte ovo, molim vas. What the fuck, ovo je creepy, šta je ovo? Okej, da se neće dobiti neki copyright od ove pesme, ali da, to je moj definitivno omiljeni album. E sad stvarno, ako želite da podelim moju playlistu na Deezeru sa vama, ukoliko ovo koristite, obavezno mi recite, evo kao što vidite, ovo su moje pesme, slušam milion toga, tako da možda vam se svide neke pesme. Svaku godinu pravim novu playlistu i sada imam 2020. playlistu, koja zapravo ima dve pesme, ali napunit će se i ova playlista polako, kao i svaka druga koju sam imao za svaku drugu godinu. Mislim da sam vam sad bukvalno sve pokazao, ljudi, znači mislim da apsolutno ništa drugo nije ostalo ovdje. E da, studio, YouTube studio, mislim to nešto da vam pokazujem. U ovoj aplikaciji piše koliko zarađujem od YouTube-a. I evo sad ću vam pokazati koliko sam zaradio od prethodnog videa. 4 dolara. Okej, okay, moj video ima 250.000 pregleda, ljudi, i zaradio sam 4 dolara od toga, znači mogu da odem i da kupim dve pljeskavice, čak dve. I onda neko dođe i kaže, youtuberi dobili nenormalne pare od pregleda, kad dobiju milion pregleda dobiju 500.000 evra od toga. Možda u Americi. Kao što vidite, kod nas je totalno drugačije, od pregleda dobijemo 4 dolara na videu. Mislim da sam sad ubio volju svim youtuberima koji hoće da snimaju samo zbog para, ali ako to želite, ne možete. Ili možda 5, kao što vidite ovdje. 6 zapravo, okej. Okay. Od ovog videa sam baš puno zaradio. 1! Oh, okej, okay, ne, paš ću depresiju, neću ovdje gledati, ljudi, znači ne želim da gledam. Samo ću izaći iz ove aplikacije, okej, okay, cool. Ništa, ljudi, to je prilike moj telefon, kao što ste vidjeli. Sad ono što svi čekali, Dex, WTF, zašto si uzeo iPhone? Kao da li si normal, ono, imao si Android. Svi znate da sam baš dugo koristio Note 9. Imam par, ono, realnih razloga zašto sam odlučio da pređem prvi put u životu na jabuku, koju je neko odlučio da pojede. I da napravi pitu od jabuke na ovom šporetu. Okej, okay, slušajte ovako. Testirao sam milion kamera i skontao sam da je ovo definitivno jedna od boljih kamera koja sam probao. Najviše mi se sviđa, kao što ste vidjeli, onaj mod kada možete da vidite bukvalno ono ultra wide sve. I to će biti bolesno dobro za vlogove, zato što ova moja kamera to može, jer imam takav objektiv. Pazite ovako sad. Zamislite, otputujete negdje i morate bukvalno gdje god da odete, vučete ovu ogromnu kameru. I danas kako da vam pokažem, znam zapravo kako da vam pokažem. Imam profesionalan način kako da vam pokažem koliko je velika ova kamera. Okej, okay, uključio sam vam snimanje ekrana i kao što vidite izgleda ovako, što realno nije uopšte malo. I kao što vidite zapravo je previše, previše velika. I meni realno cimanje ovo svuda da nosim. Tako da ovo ovdje, ova ultra wide kamera može da uradi svoj posao, zar ne? Pogledajte ovo. Zamislite video ceo ovakav, znači nenormalno će dobro da izgleda. Neću da vam pričam o tome gdje putujem, zato što je to jedno ogromno iznenađenje za sve i vidjet ćete. Znači, ovo što planiram, apsolutno niko nikad u životu nije vratio i ja možda izgubim život zbog toga. Bukvalno.
Tako da eto, ovde je telefon i rekao sam vam sada jedan kao jedini glavni razlog zbog koga sam prešao i realno nikada sad nisam koristio iPhone i iOS na telefonu, tako da sam bio pozorno, okej, okay, što ne treba jedno da probam, pa ću vidjeti. Možda mi se posle dva mjeseca ne svidi i možda pređem opet na ovaj ili neki drugi, vidjet ćemo. Ali za sad je realno jedan od sigurno boljih telefona koje sam ikad imao. Žu, gotovo. Već dugo koristim Mac, ljudi, za editovanje kad negde otputujem, tako da ovo je Apple laptop, kao što vjerojatno svi znate, i mnogo mi je lakše da prebacujem tipa fajlove sada odavde na ovaj ovde laptop, jer bukvalno ide mnogo brže. Ipak kad hoću da prebacim nešto s Androida na ovaj ovde laptop, ljudi, to je nemoguće. Svi, tako da mi je mali šporac spasio život, ljudi, i sada mogu da prebacujem fajlove, da snimam vlogove telefonom i da ne nosim ovu ogromnu kameru kada negde putujem. Kliknite ovde kako biste postali deo Rock Fama, najjača familija na kanalu i kako ne biste propustili nijedan od sljedećih videa. A ovde gore možete kliknuti za prethodni video koji, verujte mi, također ne želite da propustite, ljudi. To je to, vidimo se u sljedećem videu, ćao!